Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Danas smo bili svedoci izuzetno uzbudljivog pretposlednjeg 13. kola na turniru kandidata u Rusiji. Sve oči svetske šahovske javnosti pre svega su bile uperene u partiju između Griščuka i Girija i partiju između Nepomnjaščeg i Vašila Grava. Od ishoda te dve partije puno toga je zavisilo. Nepomnjašči se pre ove pretposlednje runde nalazi u najboljoj poziciji, pola poena prednosti u odnosu na Girija i bele figure protiv Vašija. Giri s druge strane igra crni figuran protiv Griščuka, ali iz prikrajka takođe vreba još uvek Karuana i Vašije, koji u slučaju dva poraza Nepomnjaščeg takođe mogu osvojiti prvo mesto na turniru. Dakle, igrači su morali da se fokusiraju na sobstvene partije, ali morali su iz prikrajka gledati šta rade rivali. Posebno su Giri i Nepomnjašči gledali kako stoje one drugi na susednoj tabli. Mi ćemo pogledati partiju između Griščuka i Aniša Girija, koja je bila veoma interesantna i pozicijno izuzetno dobro vođena. D4 izbor Aleksandra Griščuka, koji je ovaj turnir odigrao stabilno, promenljivo, da tako kažemo, tipično u svom stilu. Prvi deo prošle godine je završio sa 50%, 3,5-7, sada se nalazi na minus 1, ne može da osvoji prvo mesto ni teorijski, ali može naravno da pomrsi račune nekom od pretendenata na prvo mesto. Skakače F6, nakon C4 je 6, skakače F3, na ovom mestu znamo da možemo imati i lovac B4, Bogu Indiku, i D5, različite varijante Damino Gambita, pa čak i C5, prelazak u neke Benoni sisteme, ali i B6, što je izbor Aniša Giri u ovoj partiji, dakle Damina Indijska odbrana, koja predstavlja veoma, veoma solidno i poziciono utemeljeno otvaranje ili odbranu za crnog. Dakle, ovakav izbor Girija svedoči o tome da neće srljati i igrati na pobedu po svaku cenu, već da će pokušavati da vodi dugotrenu borbu, da će se možda računati na to da će Griščuk zapasti u neki cajtnot kojem je veoma, veoma sklon i da, obzirom na to kako teče susedna partija između Nepomnjaščeg i Vašija, može da kalkuliše. U suštini, sa takmičarske tačke gledišta, ovakav izbor otvaranja Aniša Girije je sasvim opravdan. G3, dakle, klasična varijanta, dakle, varijanta Rubinštena, lovac B7, lovac G2 i šah. Ovo smo videli više puta. Naravno, crni ne razvija odmah lovca na E7, već najprej daje šah na B4 kako bi isprovocirao belog da razvije svog crnopojnog lovca, kako bi blokirao šah i onda najčešće vraća lovca na E7, želeći da dokaže da beli lovac stoji glupo na D2, a da bi prirodno želao da stoji u fianchettnoj strukturi. Naravno, lovac E7 na ovom mestu jeste u posljednje vreme najčešći igran potez, ali Giri očigledno želi da bude kreativan i želi da izabere drugi potez kako bi naterao Griščuka da troši što je moguće više vremena. Vidjet ćete da će u tome zaista i uspesti. Dakle, potez C5 je veoma često viđen, ali mnogo ređe u poslednje vreme od poteza lovac E7. Lovac mora uzeti na B4, naravno C pešak uzima na B4, rokada oba igrača i potez skakač sa B na D2. Vidjet ćete polako kako je Giri u dobrom plusu na svom satu, dok se vreme kod Griščuka topi. D6, veoma, veoma elastična struktura, koji može, dakle, da omogućiti crnomu nastavku da gurne ili D ili E pešak, u zavisnosti od toga kako se bude s druge strane table kretale pozicije i figura belog. Dakle, dama B3, napad na pešaka na polju B4, stoga, dakle, A5, A3 i iznuđeno skakač A6. Dakle, jednostavno, crni želi da učvrsti skakač na polju B4, da onemogući belom izjašnjavanje na daminom krilu i praktično, kažemo, stabilizaciju pešačke strukture. Top sa F na D1, dama E7, koordinacija topova oba igrača je okončana i na ovom mestu jedan fini manevar Griščuka koji povlači potez skakač E1, naravno, kao što pretpostavljate, ideja jeste u tome da se razmene beloponji lovci. Crni nema razloga da to odbije, jer je beloponji lovac bi trebalo da bude najjača laka figura belog u ovoj poziciji, a s druge strane, beli, čim tako nešto inicira, ceni da će u nastavku moći svojim skakačima da postigne izuzetno jaku igru. H5, uvek imamo, dakle, pokretanje u poslednje vreme HP šaka kada se za to ukaže prilika i pokuša da se ugrozi bela rokada, obzirom da su sada bela polja u okolini kralja oslabljene, nema više lovca i naravno želi to da iskoristi crni. Skakač C2, sada preti uzimanje na B4 i na taj način Griščuk primorava Girija da uzme na A3.
To se dogodilo, dakle pešak uzima, sada je napadnut pešak na polju B6, iz toga je iznuđeno top sa na B8. Izašli smo, da tako kažemo, iz otvaranja, već smo zagazili lepo u središnjicu, u suštini obi igrača mogu biti zadovoljna postignutim. Grišću zbog toga što ima poziciju koja mu omogućava dugotrajno manevrisanje, kojem je on izuzetno sklon, a s druge strane, Giri nema nikakvih slabosti u svojoj poziciji, njegova pozicija nije previše ambiciozna, ali bez lovaca na tabli, sa praktično simetričnim pešacima, gotovo simetričnim i bez ikakvih slabosti, on ima čemu da se nada u dugoj partiji. E4 i to naravno provocira potez E5. Mora zaustaviti E5 belog, naravno. Kako sada nastaviti belim figurama? Naravno, crni bi bio najsrećniji ukoliko bi beli produžio pešakom i mogao fino da smesti svog skakača na polje C5 u stempu. Naravno, to nikako ne želi da učini Grišću, takav potez ne dolazi u obzir, kao ni razmena pešaka na polju E5, gde bi došlo do otvaranja te linije, što bi bilo u svakom slučaju u korist crnog ovakve strukture. Iz toga sledi potez dama D3, dakle štiti sva tri centralna pešaka svojom damom. Skakač C7, još jedan fini potez, naravno skakač mora da se premanevriše na aktivno polje, to će biti polje A6, oprostite E6, top sa A na B1, skakač E6 i na ovom mestu potez top B5. Dakle, veoma, veoma lepo utemeljen pozicionalno rješenje Grišćuka, naravno sa idejom možda se udvoje topovi, da se izvrši pritisak na B6 pešaka, top je naravno aktivan i po petom redu, tako da se možda aktivira ideja uzimanja na E5, u suštini potez top B5 ima punog opravdanja. Naravno, opet, ponavljam, ne dolazi nikako u obzir potez D5 sa blokadom zbog skakač C5. Dakle, top B5, fino rešenje Aleksandra Grišćuka. I na ovom mestu, u stvari, pokazalo se sledi ključni trenutak za Girija, gde mora da opredeli dalji karakter borbe, odnosno svoje motive da jednostavno pokaže i svoju ambiciju ovoj partiji. Kao što vidite, poučeno je 20 poteza, Grišćuk je već na svega 27 minuta, Giri ima duplo više vremena za razmišljanje. Koji potezi ovde stoje na raspolaganju? On je u partiji povukao, najpre to da vam kažem, potez top sa F na E8. Dakle, potez koji ništa, na kojim se ni na koji način ne izjašnjava, ali ne čini nikakvu slabljenje pozicije, u suštini je reč o jednom finom, utemeljenom potezu. Možda i nekoj overprotekciji, kako bi rekli, E5 pešaka. Grišćuk je predložio potez skakač C7, ali on verovatno ne vodi ni do čega osim ponavljanja poteza, tu nije najambiciozniji. Analitičari u živom prenosu, tako da kažem, su na ovom mestu predložili potez H4. Ali ovaj potez takođe teško da može da donese neku preteranu radost belom. Tu su pokazane različite vratolomne, veoma duge i taktički nabojite linije. Naravno, sve to nije u potpunosti forsirano, ali puno toga što je pokazano je veoma, veoma lepo i nešto toga ćemo mi svakako pogledati. Dakle, potez H4 jeste preteći, ali potezom skakač F3 u suštini beli rešava sve probleme jer primorava crnog da uzme na G3. Beli uzima i sada u slučaju da dođe do masovne, da tako kažemo, likvidacije na polju D4 i razmene dama, kako god da se okrene pozicija i kako god da postupi crni, beli dolazi do nadmoćne završnice. Skakač uzima, skakač uzima, skakač uzima i nakon ovog šaha praktično nije apsolutno ništa postigao crni. Skakač C6 je izuzetno jak potez, to mora da ostane na belini kako bi štitio pešaka i ovde u suštini ima taktički trik na raspolaganju. Beli može uzeti pešaka na B6, crni nema bolji potez od top B8. Ukoliko bi se zaleteo i uzeo pešaka, praktično bi pretrpeo mat, imali bi u stvari priliku da vidimo na tabli u praksi Anastasijin mat. Dakle, da je top, da je šah po H liniji, a skakač sprečava kralja da pobegne i da se skloni u sigurnost. Naravno, ovo je samo jedna od mogućnosti koja bi se mogla dogoditi. U suštini, nakon ovog poteza top uzima na B6, forsirano je top sa F na B8, ali završnica je apsolutno lagana, onda dobijena za belog, obzirom su i ova dva pešaka izuzetno slaba. Stoga, dakle, moguće da je potez skakač C7 bio najracionalniji, da je ovo neki običan turnir, crnim figurama protiv jakog rivala ponoviti potez ili doći do neke umrtljene igre ne bi bilo nekako loše. Ali Giri ipak pokušava da održi visok nivo ambicije u ovoj partiji, stoga igra potez top sa F na E8, kojim još uvek ne otkriva ništa. H4,
Griščuk sada mirno blokira kraljevo krilo, g6 i f3. Potpuno je učvrstio svoju pešačku strukturu i ovo je pozicija i snova za igrača poput Griščuka, kojeg samo praktično oskudica vremena ovde može ugroziti. Skakač d7, skakač f1, naravno jasno je da je ideja u maneru skakač e3, skakač d5, bilo bi idealno. E pešak uzima na d4, skakač uzima na d4, skakač e5, tempo na damu, dama e2 i razmena skakača na polju d4. Skakač c6, još jedan tempo na topa koji se vraća na polje d1 i dama dolazi na e6. U ovoj sada situaciji imamo prilično raščišćenu poziciju. Jasno je da ovde samo beli može pretendovati na izvesnu prednost, ali da crni ne bi trebalo da ovu partiju nikako izgubi. Naravno, usledio je potez skakač e3, skakač teži prirodno polju d5 gde će stajati izuzetno dobro blokirati za ostalog i slabog izolovanog crnog pešaka i pozicija je sa strateške tačke gledišta praktično uz apsolutno preciznu igru oba igrača dobijena za belog. Naravno, sa 10 minuta na satu za preko 10, tačnije 12 poteza, to nikako nije lako pokazati. Na ovom mestu je povukao potez skakač e7. Giri jasno uz indikaciju da želi da gurne f5. F5 odmah bi bilo odlično ukoliko bi mogao da prođe, ali ne može, zato što sada ovdje ima sjajne odgovore na raspolaganju beli. Top, dama d2 ili dama b2, sa pritiskom na jednog od ova dva pešaka. Dakle, ukoliko dama d2, na primjer, čak i ukoliko crni uzme na e4, sledi fino f4, sve je blokirano, ovaj pešak će pasti, s njim se praktično automatski prelazi u završnicu koja je za belog apsolutno dobijena. Dakle, priprema f5 potezom skakač e7 Aniš Giri, ali sledi dama d2, svakako pritisak na ovog pešaka, f5 i sada dama d6. Skakač c6 ne može sprečiti prilazak u završnicu Giri, ali pokušava bar da postavi svog skakača na što je moguće bolje polje. E pešak uzima na f5, g pešak uzima na f5, šah, razmena dama, skakač uzima na f5 i skakač e5. Tako sve ove buke, da tako kažemo, došli smo do smirivanja poziciju u kojoj beli ima dva pešaka više, vjerojatno tehnički lagano dobijenu poziciju. Dakle, sad je samo briga za sve nas posmatrače, bila da li će za 3 minuta uspjeti Griščuk da povuče 7 dobrih poteza, da se do kobeljara, tako kažemo, do vremenske kontrole, da dobije novo vreme na satu i da realizuje svoje prednost. Čini se da se Giri ovdje pogubi u želji da održi što je moguće više intenziteta na tabli. Jednostavno, redukcijom materijala, prevođenjem pozicije u tehničku završnicu, samo je beli taj koji može da se nada pobedi. Top D6, dakle, apsolutno forsira razmenu figura, od toga se crni uklanja, ali ne može zadugo. Štiti pešaka na polju C4, skakar C6, još jedan tempo, ali top se mirno sklanja na D2. Top sa B na D8, Griščuk je jedva dočekao da razmeni par topova, da nastavi izuzetno jako potezom top D5, nema kuda Giri i dolazi do završnice koja je apsolutno dobijena. Nećemo se pre svega i previše udubljivati u ono što se sada dogodilo, jer ćemo imati jedan fini ples belog skakača i crnog kralja po tabli, ali u suštini Griščuk igrao veoma precizno, čak i neka mala nepreciznost nije ga mogla previše skupo koštati, ili uvijek je mogao da se vrati na poziciju na koje je učinio grešku i promašio pravi potez i da premotavanjem skakača dođe do dobre igre. Skakač D6 kombinuje napad na pešake na daminom krilu sa pretnjom promocije D pešaka i sve to je jednostavno previše za crno kralje skakača da se time pozabave. Ukoliko bi se fokusirali potpuno D pešaka, jednostavno pašće pešak na H liniji, jednostavno ovaj pešačka masa belog, ovaj majoritet na kraljevom krilu će partiju svakako rešiti. Kralj F8, kralj mora da priđe, ali prilaze oba kralja i nakon šaha, imamo potez kraljev 6, kraljev 4, fina centralizacija, tehnika Griščuka nikad nije bila dovedena u pitanje, naravno sad već ima dovoljno vremena za razmišljanje i ništa u ovoj poziciji ne može biti sporno. Skakač B5, kraljev 6, pokušava eventualno da se uljuljka protivniku u poradanju poteza Giri, ali od toga nema ništa, skakač se premotava i dolazi do polja koje će moći da se omogući pokretanje D pešaka. Kralj G6, G4, B5 i nakon poteza skakač C5 partiju je predao Aniš Giri zbog toga što je Griščuk uspio da postigne idealnu poziciju sa napadom na skakača. Ukoliko bi crni uzeo, naravno ovo je potpuno dobijeno jer ovaj pešak
ne može biti zaustavljen, a u krajnjoj liniji popadaće i ovi pešaci dok se crni pozabavi belim pešacima na kraljevom krilu, proći će A pešak, dakle tu nikakvog spasa nema. Sve drugo je još slabije, ukoliko recimo skakač B6, naravno odmah ide pešak u damu, kralj mora da priđe i kada priđe dovoljno blizu, onda pada i pešak na H5 i jednostavno pozicija je izgubljena. Veoma lepa pobeda Aleksandra Griščuka, koji mi je opet došao do skoro od 50% poena na turniru. Naravno, postaje se pitanje da li bi Griščuk ovu partiju dobio, ili bolje da tako kažem, da li bi Giri izgubio da je želo da remizira. Verovatno bi partija bila remi, ali on je pratio što se dešava na susednoj tabli, u onom trenutku se učinilo da belim figurama Nepomnjašči sigurno dobija protiv Vašije, i onda je Giri pomislio da mora da igra što je moguće duže, ali kada je lukavi Nepomnjašči video da Giri gubi, onda je brzo remizirao protiv Vašije, tako da smo u suštini dobili pobednika turnira, kandidata kolo pre kraja, to je Jan Nepomnjašči iz Rusije, koji je osvojio 8,5 poena iz 13 partija, Giri je sada na 7,5, Caruana i Vašije na 7 poena i poslednje kolo je čisto, da tako kažemo, revionalnog prestižnog karaktera. Nepomnjašči može izgubiti, Giri može i dobiti, imaće jednak broj poena, ali jednostavno zbog većeg broja pobeda, to je dakle propozicija na turniru, Nepomnjašči će svakako poneti titulu šampiona turnira kandidata i izazivača Magnusa Carlsena. Mi ćemo naravno ispratiti i partije poslednje kole i vjerojatno se vratiti na još jednu od partija pobednika, dakle Nepomnjašček, koji smo preskočili iz ranijih kola kako bi mu odeli zasluženu počast. U svakom slučaju radujemo se ovom meču za titulu, još se ne zna kada će se odigrati. Prve nagovešte su bili da će to biti u novembru ove godine, posle su nastupila neka pomeranja za sledeću godinu, još to nije izvesno, nije izvesno ni gde će se igrati, u Kataru ili na nekom drugom mestu, ali treba očekivati veliki duel ova dva, praktično možemo reći, izuzetno talentovana igrača koja su i ponikla zajedno oba igrača, dakle Carlsen i Nepomnjašči su rođena 1990. godine, Nepomnjašči čak i bio sekundant Carlsenu u ranoj fazi Carlsenove karijere, tako da treba očekivati veliki, veliki duel, ali o tome biće prilike da govorimo. Sve vas srdačno pozdravljam do sledeće epizode posvećene 14. poslednjem kolu turnira kandidata.